Ljubomora, naravno, isto tako divno kada prepoznamo, možemo da radimo sa tim, dakle to je pogubno samo onda kada je potiskujemo. Ljubomora je jedna, da kažem, ljudska emocija koja nam je data s razlogom da bismo prepoznavali šta ja tu u stvari želim. Super feedback, ljubomore, Super super feedback, tako je, feedback. da. Ljubav, mislim, od nekih sitnih stvari ženska priroda dosta dobro zna, jer mi imamo usađene te atavizme da će nam neko nešto uzeti, odneti i tako dalje. Pa da preoteti, da to nazovemo pravim imenom. To je divan prostor za rad. Znači, kada ja u sebi nađem kapacitet da druge posmatram zaista kao dijelove sebe i odraz sebe, onda ta emocija je ili tako jako rijetka ili bude onako jedno veselje kad je prepoznamo, Da, a šta to meni još nedostaje, kako da ja to aha, sebi da, obezbijedim da. i to je vrlo interesantno.